74 grama. Ne viš te, bro. Radna akcija. Ne pričaj tebre sad. Beži me tamo. Gde mi upadio? Da. Marš bre, ovo. Da, cigara me. Jedi govno, nije još jedan cigara ben te uđe. Dobro, ću ti dam, ja cigaru, gde mi upadio da zapalim. Ću dam ja da puši Karlozu. Evo sad. Evo sad će. Evo ima pita upadaš. Nemam. Nemam pa sjebam. Nemaš jebas. Pa ne mogu sad da izvadim. Pa daj ljudi, ima nek se u atom. Da, ne možeš jebas. Da. Koliko imaš cigara? Puno. Šta si majmo? Nema, bre. Malo treba, nima. Jo, Karlo, Karlo. Malo. Njo. Što tu ima voda? Daj. Daj, kaj je tam lepo, kod su pa.